Billy. Billy kosmonaut. Billy je krenuo u bioskop sa mamom i tatom da pogleda novi film. To je film o svemiru, sa svemirskim brodovima i vanzemaljcima. U bioskopu je bilo mračno. Billy je grickao kokice. Posle nekoliko trenutaka zavese se razmakla i film je počeo. Dok je gledao film, Billy je zamišljao kako bi bilo da je kosmonaut. Iznenada, bio sam kosmonaut Billy, u čudesnom svemirskom brodu. Svuda oko Billy-a treptala su svetla. Na zidu je bio veliki ekran. Na njemu se odjednom pojavio neki čovek. Bio je to predsednik galaksije. Delovao je malo zabrinuto. Kosmonaute Billy, treba nam tvoja pomoć. Galaksija je u velikoj opasnosti. Šta nije u redu? Stala je. Moraš da je popraviš ili nećemo dočekati sutra. Nećemo dočekati sutra. To je značilo da nikad neću porasti. Zvučalo je vrlo loše. Jer tata mi je rekao da ću dobiti bicikl kad porastem. Onda je predsjednik rekao Billy-u da je za to kriv vrhovni robot sa planete robota. Samo ti možeš da nas spasiš, jer si ti najbolji kosmonaut u svemiru. Billy je morao nešto brzo da uradi, ali nije imao pojma gde se nalazi planeta robot. Moram malo da pretražim galaksiju. Kosmos je ogroman. U njemu je milijardu i milijardu zvezda i planeta. Neke planete su ogromne, a neke su male. Neki imaju prstenove oko sebe, a neke rupe u središtu. Nekad, kad sam u svemirskom brodu, vidim kometu. To je neverovatno. Billy je potom primetio čudnu planetu jajastog oblika. To je mogla da bude planeta robota i Billy joj se približio da bolje pogleda. Kad se iskrcao, Billy je otkrio da su na ovoj planeti živjeli samo papagaji. Pitao sam jednog od njih, da li je čuo za planetu robota? Ali jedini odgovor koji je Billy dobio bio je... Ko je lep dečko? Ko je lep dečko? I odlučio da proba na drugom mestu. Sljedeća planeta bila je još gora. Sve je bilo napravljeno od mulja. Čak i ljudi. Jedna se zaljubila u mene. I sve vrijeme je pokušavala da me poljubi. Bilo je odvratno. Pošto nisam hteo da ih uznemiravam, ljubazno sam se izvinio i otišao. Billy je obišao još 4 planete. Jedna je bila od leda, druga je bila od konca, treća je bila dovoljno velika samo za jednog čoveka. Pitao sam malog vanzemaljca, da li zna gde je planeta robota? Malo je razmislio i rekao. Mislim da je to susjedna planeta. Onda mi je nacrtao mapu i ja sam nastavio put. Nikada ranije nisam obišao toliko različitih planeta. Nadao sam se da ću imati dovoljno goriva u svemirskom brodu da stignem do kuće. Billy se približavao planeti robota i spremao se da sleti. Na planeti robota sve je bilo od metala. Svi ljudi su bili roboti, sve životinje su bile roboti, čak je i planeta radila na baterije. Izgledalo je kao prijateljsko mesto, pa je Billy pitao robota koji je šetao psa da li je čuo za vrhovnog robota. O, da, ali nikoga nikada nije video. On je mnogo važan. Pitao sam, gde mogu da ga nađem?
a robot mi je pokazao veliko brdo u daljini. Živi tu przavih robota, ali čuvaj se, može da bude opasno. Billy se zahvalio robotu i nastavio prema brdu. Ličilo je na gomilu pokvarenih televizora, kompjutera i rashodovnih mašina. Billyju je potrebno bilo dosta vremena da se uspenje, a kad je stigao do vrha, video je da je tvrđava bila zarđala i stara. Bilo je zastrašujuće. Pitao sam se, kakav li je vrhovni robot? Verovatno je veliki kao džin, sa oštrim metalnim kandžom. Možda će hteti da se bori protiv mene, laserim ili tako nečim. Imao sam čuden osjećaj u stomaku, kao kad idem kod zubara. Billy je konačno stigao do vrata i pozvonio. Pojavio se mali robot velikih očiju prijateljskog pogleda. Dobro došao. Reče robot i uvede Billy-a. Uveo me je u ogromnu prostoriju, punu savremenih mašina. Ovo je centar galaksije. A ja sam vrhovni robot. Možeš da me zoveš Jeff. Nije izgledao onako kako sam ga zamišljao. Bio je stvarno mnogo fin. Čak me je pitao hoću li da popijem sok. To je bilo strava. Usmerio je prst ka stolu i sok se pojavio u vazduhu. Neverovatno. Billy je pitao Jeffa zašto je zaustavio galaksiju, što nije bilo lepo od njega. Jeff mu je objasnio da je njegov posao da se galaksija neprestano okreće, ali da vekovima nije imao odmor, pa je uzeo slobodan dan. To mi se činilo pravedno. Sigurno je strašno raditi jedan isti posao godinama i nikad ne otići na odmor. Onda je Jeff pitao Billy-a hoće li malo da se zabavljaju. Pokazao mu je veliku polugu i rekao da može da učini da se galaksija zavrti unazad. Šta bi se onda dogodilo? Sve bi bilo naopako. Zamišljao sam. Kako bi bilo kad bi sve bilo naopako? Naprimjer, kad jedeš, trčiš ili ideš u toalet. Grozno. Onda je Jeff rekao da može da učini da se galaksija mnogo brže zavrti, tako da Božić dođe ranije. To je zvučalo zabavno. Ali neki ljudi bi sigurno bili zbunjeni. Kao, na primjer, Deda Mraz. Jeff se smejao i rekao, ne bi on to stvarno uradio. Samo mu je bilo drago što je neko došao da ga poseti i učini mu posebnim slobodan dan. Onda je Jeff povukao polugu i galaksija je ponovo krenula. Zahvalio se Billy-u i rekao da će ovaj dan pamtiti do kraja života. Dok je Billy odlazio, na ekranu se pojavio predsjednik galaksije. Billy mu je rekao za Jeffa i koliko je usamljen. Predsjednik je obećao da će se potruditi da ga ljudi češće posećuju i da će mu dati dosta odmora i slobodnih dana. Onda se pozdravio i ekran je ponovo bio prazan. Bio sam srećan što sam spasao galaksiju. Mnogo sam se umorio i hteo sam da legnem. Uključio sam automatskog pilota i zaspao. Billy se probudio u kolima sa mamom i tatom. Mama mu je rekla da je zaspao još u bioskop i da su sada na putu do kuće. Koliko je sati? Već je prošlo vreme za odlazak u krevet, rekla je Billyjeva mama i dodala da ne mora da brine jer sutra se sat pomera za jedan čas unazad. Pitao sam da li to znači da moram doručak da pojedem na opačke. Mama izgledala malo zbunjeno. Nekad mi se čini da namerno hoće da me zbune.